Evo, iako je prošlo više od 40 godina od smrti vašeg dede, Josipa Broza Tita, bit će 4. maja tačno 43 godine, nekako se čini da je duh Jugoslavije i dalje tu i da je i dalje prisutan. To i pokazuje prošlogodišnji popis u Srbiji koji je negde doneo neke brojke i pokazao da se određen broj stanovnika naše zemlje i dalje izjašnjava kao Jugoslovene, njih 27.000. Kako to komentarišete i vidite? Otkud i dalje to prisustvo duha Jugoslavije? Pa što da kažem? Jugoslavija je bila jedna prava zemlja koja je bila preteča današnje Evropske unije. Znači, mi smo bili Evropska unija za ceo svet. Lepo se živelo, da je bilo grešaka, bilo je normalno u svakom sistemu, ali većinom je bilo dobro. Imali smo besplatno školstvo, besplatno zdravstvo, imali smo odmarališta, imali smo topli obrok, prevoz, sve smo imali što danas nemamo. Znači, i narod to ne može da zaboravi. I meni je drago što se stalno Tito spominje, bez obzira da li je u dobrom ili lošem. Ali svaki dan se spominje i mislim da je to najvažnije. Pa je li vreme Titove vladavine bilo zapravo zlatno doba, kako neki jugonostalgičari navode? I koje biste vi greške istakli? Rekli ste, bilo je grešaka. Hajde da govorimo o zlatnom dobu, ali i o greškama. Pa... Zlatno doba. Zlatno doba je normalno da je bilo kad su svi živeli normalno i kad je bilo većina srednja klasa. Danas imamo ili enormno bogate ili enormno siromašne. Znači, sve je drugčije nego što je onda bilo i normalno da oni koji se sećaju toga ostaju i dalje jugonostalgičari. Toga je sve više i u svim ostalim republika, ja to vrlo dobro znam. Rukovodstva, to je drugo. Oni radi svojih političkih poena nekad Tita veličaju, nekad ga pljuju, jer ne mogu da pruže svom narodu ono što smo onda imali. I sasvim je normalno da neko mora biti kriv. Kriv je onaj koga nema. I to će tako biti, ali evo koliko godina je prošlo, on se stalno spominje. Svaki dan se spominje. A koje biste greške naveli? Pa greške... Iako to nije bila greška, što su članovi Saveza komunista bili na odgovarajućim funkcijama, iako to nije bilo izuzetno obavezno. Nadam se da smo to prevazišli, ali to je i dan danas tako. Članovi stranaka su uvek na vlasti, koje su na vlasti, imaju najviše članova. Mi smo imali 2,5 miliona članova Saveza komunista, posle je bilo 2,5 miliona članova DOS-a, danas imamo 2,5 miliona članova SNS-a, ali to su isti ljudi, to nisu drugi ljudi, to su oni ljudi koji se glasaju za politiku, za sve ono što je danas. Nažalost, mi smo dočekali da... Imamo male penzije i dočekali smo, evo šta ja da kažem, ja imam penziju 40.000. Porodica Broz je van svih društvenih institucija. Meni 50 godina radnog staža priznali su mi pola. Šta dalje da pričam? Drugo, porodica Broz ne može ništa da nasledi. Ako sudija, koja sudi ostavinsku rasu, donese presudu, da porodica ne može ništa da nasledi, znači ni šešir, ni gaće, ni čarape, ništa, ništa, ništa. Čak i protivzakonito, znači dodela ordena, na svakom dodeli ordena piše, nasleđuje porodica. Ni to nismo mogli da... A na završetku rasprave sudija kaže ostani, ja ostanem, ona kaže, znaš šta, ja imam ove spiskove, ali pola od toga nema. To nismo uzeli ni ti ni ja, nego neko iz vlasti. Ja protiv vlasti ne smem da idem. E, to je naše nezavisno sudstvo. Nažalost, to je tako. Da se vratimo na duh Jugoslavije koji je tu, koji je prisutan i upravo taj popis stanovništva pokazuje koliko se ljudi izjašnjava i dalje kao da su i dalje Jugosloveni. Vi ste pomenuli zemlje regiona, kažete da je to tako i u okruženju. Međutim, čini se da taj broj raste u Srbiji. Otkud ta potreba da u ovom trenutku, eto koliko godina prošlo od smrti Josipa Broza Tita, i dalje kažemo da smo Jugosloveni? Negde to žal za nekim boljim, lepšim vremenima, tom takozvanom zlatnom dobu ili šta je? Jeste, u svakom slučaju da je žal za onim vremenom koje je bilo dobro. Ljudi se sećaju, prenose to na nove generacije. Posle smrti
stranke koje su bile, se pojavile, jedni su bili da pljuju po Titu, a drugi da ćute. Znači, ne da brane, nego da ćute. Mislili su, njihovo je bilo nakon 20-30 godina, mladi više neće znati ko je Tito. Međutim, prevarili su se. Evo i dan danas se o Titu priča non stop. Priča se, ali postoje i oni koji nisu bili svedoci SFRJ i njegove vladavine, pa u skladu sa tim, šta danas, šta mislite, šta o Titu misle svi oni koji nisu bili Titovi pioniri? Kakvo mišljenje kod njih vlada o vašem? Sve više mladih koji se interesuju za ono vreme. Jel dovoljno je da dete dođe kod roditelja, kupi mi cipele, pa nemam odakle. Pa kako si ti imao za sebe? Pa onda kad im ispriča čovjek kako smo živeli, šta smo sve imali, da su mogli da kupe i kola i bilo šta drugo i poljoprivredne mašine i sve i da su mogli da idu na more, da ne osete to porodice. Onda i mladi žale za tim vremenom i sve više je takvi što je najbitnije. O njegovom ugledu, o njegovom značaju u politici i uopšte u vladavini jedne zemlje govori taj podatak sa sahrane gde je bilo preko 700.000 ljudi iz preko 130 zemalja, preko 200 državnika. To ukazuje na njegov značaj, na njegovu veličinu. To ne možemo da zapostavimo kao činjenicu. Ali šta za mlade levičare konkretno u Srbiji danas predstavlja i znači Josip Broz Tito? Znači vođu jednog pokreta koji je bio popularan u ono vreme. U ono vreme nikoga nije interesovala na koje funkcije u državi, jer su svi živeli normalno. Dobro, bilo je neki koji nisu. Znači, bilo je i grešaka koje su stvarali ljudi koji su pokušavali da se prikažu kao veliki patriote i veliki komunisti koji su maltretirali ljude. Na kraju krajeva, tako je i Goli otok napravljen. Nažalost, nije se znalo šta se događa na Golom otoku, bez obzira koje su sisteme veza imali, tada nisu ni imali. I stari to nije ni znao šta se događa, dok Ranković nije otišao tamo i dok njegovi ljudi koje je znao nisu rekli šta se radi sa njima sve. Posle toga je Goli otok ukinut. Ali je sve to što je bilo mladima daje nadu da će ponovo da se vrati neki deo onoga. Mi kao komunisti i levičari, znači i socijalisti, imamo u svom programu sve ono što je bilo dobro iz onog vremena. Znači, a da izbacimo ono što je bilo loše. Ne možemo reći da nije bilo loših stvari, ali ja sam ponudio bilo kojem političaru da sednemo, da savimo dva parčeta papira, jedna ispred njega, jedna ispred mene, da ja pišem šta je bilo dobro, onda piše šta je bilo loše. Do danas to niko nije prihvatio, niti će da prihvati. Zbog čega? A zašto? Zato što ne mogu, nemaju argumente. Nemaju argumente. Ovo što se priča, neistine, šta ja znam, ja ne znam što to uopšte treba. Ali znam da neko mora da bude kriv zato što danas nemamo onakav način života koji smo imali. Može biti kriv samo onaj koga nema, koji ne može da se brani. Jer sad mi smo tu da to branimo i pokušavamo to. Međutim, mnogo nam se ne daju mogućnosti da to, evo, o tome možemo da pričamo samo u oči ovog događaja i u oči 25. maja. Ali za sve ostalo, levičari su sa strane stavljeni. Znači, nekome ne odgovara to. Svađaju nas prvo po toj partizansko-četničkoj liniji, sad su počeli po crkvi, znači da svađaju narode. Ja ne mogu da shvatim, ja razumem popa koji dođe na sahranu i drži opelo. Ali zašto mu treba da on priča da su komunisti krivi za ovo, komunisti krivi za ovo? Ja sam na 3 takve sahrane do sad bio, evo, u zadnje vreme. Znači, opet ide da se zavadi narod. Jer da bi vladao, moraš da zavadiš narod. A, nažalost, to je kod nas prisutno. Pomenuli ste, evo, malo pre Goli otok, pa da se samo osvrnemo, pa je malo i iznenađujuće to što ste rekli da zapravo Tito nije znao za postojanje Golog otoka i šta se tamo radi, to ste malo pre rekli. Ali nekako on je, evo, kažete, imao je mnogo i pristalica, ali s druge strane imao je i mnogo neprijatelja. I sami ste pomenuli Goli otok kao jedan od vidova obračunavanja sa neprijateljima. Na koje se još načine on obračunavao sa njima?
Pa ko je? Bilo je raznih koje pripisuju njemu s kojima on nema veze. Pripisuju mu da je zadužio državu. Nije tačno. Odlaskom u bolnicu Jugoslavija je dugovala 10,5 milijardi dolara. Odmah posle toga, dok je on bio van svesti, Veselin Đuranović je zadužio za još 8 milijardi. I tih 8 milijardi mi i dan danas vraćamo. Ali to pripisuju Titu. Kažu, vraćamo Titove dugove. Posle 81. pa on je 80. umro, koliko se ja razumem. Znači, pa čiji onda dugove vraćamo, kad kažu? To možemo da čujemo često u javnosti. Evo, vi ste sada to rekli, da upravo vraćamo dugove, to su te milijarde Josipa Broza Tita. Ali čiji onda dugove vraćamo? Vraćamo dugove koje je Veselin Đuranović podigao. I to ćemo vraćati još ne znam koliko godina. Znači, nažalost, te pare su otišle republikama, druge republike su to iskoristile, a Srbija nije iskoristila, jer je trebala da pokrije gubitaše kao što su bili Sartid, kao što je Matro-Sremska Mitrovica i takve fabrike. I to je to, ali to pripisuju njemu. Pripisuju mu ustav iz 74. godine. Taj ustav on nije teo da potpiše. 10 dana je stajao na njegovom stolu, on ga je kompletno pročitao i nije. I u Ljubljani, kad sam ga ja pitao posle prve operacije, koja ti je najveća greška, kaže što nisam stavio veto na ustavi 74. Ali to je bilo pripremljeno već tako da bi morao u stvari da bude nadglasan. On je mogao da stavi veto na to. I onda je rekao, tu se raspala Jugoslavija od jedne zemlje, napravili smo 7, od jedne partije 7, znači sve je otišlo k vragu. Kažu još, evo, to ćete nam i vi prokomentarisati, da zapravo Srbi nisu imali povoljan položaj u Jugoslaviji u odnosu na druge narode. Kako vi to komentarišete? To pričaju, da su priče za malu decu. Šta vi kažete? On je bio Jugosloven, pa koga je naselio u Vojvodinu nego Srbe? Iz Bosne i odavde. Koga? Zašto nije naselio? Ako kažu da je bio Hrvat, zašto Hrvate nije naselio? Nego Srbe. Znači, druga je stvar, što je srpsko rukovodstvo bilo to koje je malo interesovala vlast, interesovali samo lični interesi. To su bile te takozvane jagnjeće, praseće brigade, koje je bilo važno da popiju, da pojedu o državnom trošku, a najmanje su se interesovali za svoju državu i za svoj narod. I zbog toga smo tako i prošli na kraj krajeva. Ali nisu Srbi. Srbi su najviše stradali u ratovima i u svemu, ali stradali su i drugi. E sad, što je srpski narod takav da neće da trpi zulum, neće da trpi pritisak, to je druga stvar. I zato je tako i bilo, ali ne mogu to Titu da pripisuju. A šta još pripisuju Titu, ono što ste vi mogli da, a bili ste svedok tog vremena, sada nama posvedočite i kažete, i evo, sami ste istakli i rekli da mu je žao što nije stavio veto na ustav iz 1974. godine. O čemu je još govorio, a čega mu je bilo žao, što je uradio ili što nije uradio? Pa ništa posebno nije, nisam ga ja posebno, mi retko kada smo pričali o politici, to je prvi put da sam ga ja pitao posle prve operacije na brdu kod Kranja, koja je njegova najveća politička greška i to mi je on rekao. Međutim, njemu pripisuju mnoge stvari. Da nije tu sahranjen, što nije istina. Znači, da nije to taj čovek, da u Kumrovac nije išao. Ima muzej pun slika svih godina kad je otišao. Da nije išao u Jasenovac, gde je išao, ali nije hteo da se to objavljuje, da ne bi se stvorila zla krv između Hrvata i Srba. A tu ima i jedan član porodice koji je ubijen u Jasenovcu. Znači, bio je tamo isto tako. Sve to, ne znam šta im treba da šire te laži, ali jedna stvar postoji da je on svojom politikom uspeo ceo svet da objedini, napravio je pokret nesvrstanih gde je bilo 2/3 čovečanstva. Bili smo osnivači Ujedinjenih nacija, bili smo i KEPS-a, OEPS-a, svih organizacija, e sad je trebalo ugled Jugoslavije razbiti. I tako je krenulo razbijanje Jugoslavije. Jer to je već počelo 1974. godine pripreme za sve ono što će se jednog dana dogoditi. Meni niko ne može da objasni da svi piloti koji su uhvaćeni prilikom bombardovanja Jugoslavije perfektno govore srpski jezik. Perfektno govore srpski jezik. Znači, sve je pripremano. Pripremana su rukovodstva. U rukovodstva su ubacivani određeni ljudi koji nikad ne bi smeli tu da budu, jer je radilo se po ključu. Prvi je Stalin Dolanc, koji je
špijun DNB-a koji je školovan u Nemačkoj, koji je bio čak i u tim Hitlerjungen divizijama. Znači, ljudi koji više onog trenutka kad su stari, njegovi saborci odlazili zbog godina, zbog svega, počeli da se infiltriraju ljudi i to se pokazalo posle njegove smrti da je u stvari to razbijanje Jugoslavije. Kažu ekonomski, Jugoslavija odmah propala. Pa nije ni mogla da opstane, jer ceo svet se pripremao na njegovu smrt. Onog trenutka kad je on umro, sve države sveta koje su nama davale robu na odloženo plaćanje, su rekli platite ono što dugujete i avansirajte robu koju hoćete, osim Libije i još par zemalja. Znači, to je bilo nešto osnovno. Koja ekonomija to može da izdrži? Nijedna. Nijedna. Sve ono što je izgrađeno, sve ono što je napravljeno u ono vreme i danas postoji. Nažalost, ne možemo danas ni da okrećimo to što je ostalo iz onog vremena. Drugo, evo, 1. maj, više se maltene ne slavi, juče tu i tamo poneko slavi. Ali nije to više ono što je nekad bilo. Jer nema se odakle. Ne možemo mi odvajati, slaviti praznik, a da našoj deci ne obezbedimo da oni. I to su sve mladi tamo. Oni ni ne znaju šta je 1. maj. Da budemo načito jasni. Njima je važno da imaju roštilj, da popiju, da pojedu. Ono, ali to mi njima obezbeđujemo. Nigde u svetu nema da naslednici i deca žive ovako kako kod nas žive. Da ne rade, da spavaju do 12. Ja ne mogu zaboraviti, pre 6 godina bio sam u Nemačkoj u jednoj porodici gde su došli ovaj sin i čerka i doneli veš i dali 20 maraka. Ja kažem, šta je to? Kaže, kod nas deca nakon 18 godina više ne mogu da budu na našem teretu, moraju da rade. I to je pravilna politika. Mi slavimo mnoge te svadbe, te sahrane, te šta ja znam. Evo, bio sam u Grčkoj, zakazao sastanak sa čovekom iz firme. Ujutru sam došao, kaže sekretarica, kaže, ja se izvinjavam, ali on imao, sinoć mu je tašta umrla. Pa rekao, što mi niste javili. A ne, nije to problem. Problem je samo što će on možda pola sata da zakasni. On je otišao, ujutru položio telo i došao na sastanak. Znači, suviše trošimo, a malo imamo. Malo pre ste pomenuli da se dugo i temeljno radilo, kako kažete, na raspadu Jugoslavije, ali nekako i malo i na početku razgovora napominjate da Tito nije znao za mnoge radnje koje se dešavaju na nižim nivoima, ali opet on je svoje saradnike svakako postavljao. Znači, to su sve bili njegovi saradnici. Nije pa moguće nije, da nije znao nažalost, za neke radnje i neke ljude koji žele da se raspade. Nije on postavljao, Jugoslaviju. Nažalost, nego su postavljale republike, pošto se postavljali ljudi po ključu, tako. I Dolanc došao na kraj kreva. On nije ni znao ko je Dolanc. Ja ne mogu da zaboraviti. Bio je 29. novembar kad se Dolanc pojavio prvi put na proslavi u Palati Federacije, kad je on pitao ko je onaj mali debeli. I ja pitam, rekao, to je slovenački kadar. Znači da on nije postavljao ljude, nego je on samo po predlogu ovih svih ostalih. Odobravao. Ali je li bio upoznat sa njihovim radom? A nije, u tome jeste stvar. Da je bio upoznat, ne bi on prihvatio to. Ne bi on prihvatio to. Ne bi on dozvolio da do toga dođe uopšte. Mislim da je greška i ta što je napravio to predsjedništvo gde su se menjali iz svih republika predsjednici. Svako je gledao na svoju republiku. Malo ih je interesovalo ovaj drugi deo i tu je došlo do raskola koji su jedva su čekali da on umre. Počela je borba za vlast odlaskom njega u bolnicu. Ja ne mogu zaboraviti da su u Ljubljani dole u restoranu svi rukovodioci sedeli i delili funkcije. A on još živ. Jest da je u komi, ali niko ne garantuje da li će izaći iz kome, da li neće. I onda ne znam zašto te priče danas idu tako. Ja sam tu reagovao i isterao sve napolje i rekao, idite pa na drugim mjestima delite vlast. Vi ste svedočili tome taj dan? Pa bio sam tu prisutan. Bio sam tu prisutan i čuo sam šta pričaju. Ti ćeš biti ovo, ja ću biti ovo. Pa su se tu svađali ko će koju funkciju da uzme. Pa rekao, on još leži tu. Ali je to sve pripremano ranije, znači sve to bilo namešteno da posle njegove smrti se razbije Jugoslavija, da se sve napravi ono što je napravljeno.
A Jugoslavija kao država mogla je da je nastavila tim putem, mogla je danas da ostane isto ono što je bila kao Evropska unija i veća od Evropske unije, jer imali smo sve, od igle do lokomotive, nego smo dozvolili da nas stranci komanduju, da nas bombarduju, da nam unište infrastrukturu, da ono što je ostalo ne bombardovano, da se posle proda strancima, gde oni uzimaju pare, dok uzimaju, kad prekinu da uzimaju pare, oni napuštaju to i to je problem današnjeg društva. Evo, kažete da bi ostala u tom duhu da je uspela da se očuva tadašnja Socijalistička Federativna Republika Jugoslavije i danas, ali koga krivite za njen raspad i za to što smo se kasnije podelili na Republike? Strane obaveštene službe koje su radile na tome. Nažalost, mi smo skloni da se prodamo za pare. I za pare su ljudi u stanju svašta da urade. Menjaju i svoje mišljenje i sve. Pa smo imali članove Saveza komunista koji su posle toga krenuli u četnički pokret. Kako to može? Ako si se zakleo pod jednom zvezdom, petokrakom i pod jednom zastavom, ostali dosledan. To je počevši od armije pa nadalje. Sve ostalo. Imali smo ljude koji su bili članovi Saveza komunista i koji su posle toga napustili to i prešli u četnički pokret. Počevši od Boje Šešelja, koji je bio najmlađi član Saveza komunista, sa 17 godina je primljen u Savez komunista, doktorirao na Titovim delima. Vuk Drašković, koji je bio šef kabineta Mike Špiljka, predsednika Centralnog komiteta. Znači, to je dokaz koliko smo mi dosledni svojim idejama i svemu ostalom. Jer ja delim komuniste i komunjare. Komunjare su ovi koji su napustili, radi svojih ličnih interesa, napustili Savez komunista i izdali ga. A pravi komunisti su ostali i dan danas dosledni tome i zato sve više ima levičara i sve više ima ovih koji poštuju ove praznike. A da ne govorim da mi jedinu levicu koju imamo, to je Socijalistička partija, Ivica Dačić i komunisti. Znači, nemamo drugu levičarsku. Svi se predstavljaju kao levičari. Svi uzimaju prilikom izbora u predizbornoj kampanji naše slogane, naše programe, sve ostalo. Besplatno školstvo, besplatno zdravstvo, besplatno ovo, besplatno... Šta smo od toga dobili? Evo, koliko godina je prošlo? Još to nemamo. Znači, a vlast se menja. Vlast se menja. Nažalost, sada je drugačija vlast, malo je bolje nego što je bilo, ali ne možete vi iz praznog džaka izvući pare. Mi smo penzioneri morali da podnesemo ono što je donešeno, da se penzije smanje, da bi moglo da se dalje živi, da ne bi došli u državni kolaps i ovo ono. Ali smo mi to svesno i prihvatili i dan danas ja kažem da je to bilo u redu. Ali to će morati da se vrati. Nadam se da će da se vrati jednog dana, ali treba da protekne mnogo, mnogo vode rekama da to dođe na svoje mesto. Evo, sami ste pomenuli da su neki ljudi, pomenuli ste imena političara koji danas opstaju na političkoj sceni, ovako ili onako, koji su istupili iz Saveza komunista, odnosno promenili ubeđenja, vođeni nekim drugim idealima, možda i ličnim interesima, kao što ste naglasili, ali gde su nekadašnji simboli Jugoslavije, jednakost, solidarnost, socijalna pravda? Pa nema, o tome samo pričamo. O tome samo pričamo, ali nemamo. Uništili smo sve što smo imali, skinuli smo zvezde petokrake. Zašto Rusi i dan danas nisu skinuli zvezdu petokraku? Neće. Jer to je bila prava zemlja. I dan danas je prava zemlja. A mi smo uništili sve. Mi nemamo spomenik Josipu Brozu Titu, nemamo ulicu Josipu Brozu Titu u Beogradu. A zbog čega? Kako to objašnjavate? Pa zbog toga zato što se boje i mrtvog njega. I mrtvoga se boje. I zato ga stalno ispominju. Neko ga spominje dobro, ali većinom se osvrću na to vreme. Koga spominju još od političara uopšte iz istorije? Nikoga osim Tita. Zato što je pružio svom narodu sve. Ali mora da bude kriv da bi na njega bacili ljagu, kao što su uradili s onom serijom o Jovanki. Tu nije to priča o Jovanki. To je priča o Titu kao papučaru na vodnom. Znači, da je on bio pod njenim uticajem ovo ono. Što 50% od svega toga nema ni blizu istine. Ali su to režirali tako. Što mene nisu zvali koji sam u toj kući proveo ceo svoj život.
Jer sestra Zlatica, Miša, stric i ja smo bili kod njega nakon razvoda naših roditelja. Znači, što to nisu? Jer ja rekao istinu. A u tome, u toj seriji 50%... Pa šta biste vi rekli kada bi vas pitali, evo kažete bili ste u toj kući nakon razvoda, šta biste vi rekli da su vas pitali? Pa rekao bi ono što je istina. A šta je prema vašem mišljenju? Pa prvo je istina da Jovanka nije se borila za vlast, nego je bila ljubomorna. Ta ljubomora je prešla u paranoju, iz te paranoje sve dogodilo i na kraju i ovaj njihov razlaz koji je bio... opet verziran od ovih funkcionera države, Ljubičića, od Dolanca i takvih kao što su Steve Krajačića i sve. Počelo se sa smenom Rankovića koji je ni kriv ni dužan otišao. Zašto? Zato što je Steva Krajačić rekao, Marko, treba postaviti neke uređaje u kuću, stari čovjek, pa da imamo kontrolu. Ranković je pao, a što su onda postavili te iste uređaje i u kupatile i u WC i u sve delove zgrade? To mi nije jasno. Ali danas to niko neće da kaže. Niko neće da kaže istinu. Ali je istina bila da je njima Ranković smetao kao politička ličnost. Kao čovek koji je uz Tita, koji je njegov kum. Oni su kumovi na kraju krajeva. I koji nikada nije u istoriji posle razlaza jednu lošu reč rekao Titu. Znači, trebalo je skloniti te ljude. I ovo je pripremljeno oko Jovanke isto bilo. Oni su... Đoku Jovanića, daj ti pripremi spisa generala koji će, lički koji bi bili najodaniji Titu, a on nije dozvolio da mu se Jovanka meša u bilo kakav politički deo. On je rekao što se tiče kuće, to radi šta hoćeš, ali što se tiče politike ne mešaj se. Ona je taj, prihvatila taj i donela njemu i tu je došlo do razlaza, iako se oni nisu razveli. Znači, počeo i priča o njegovoj smrti i da nije istina da je tu sahranjen, da onaj načelnik DB-a, Obren Đorđević, izjavi da je tu pesak stavljen. Kako može, kad nije bio prisutan, ja sam bio prisutan. Ja sam ga ubacio u kovčeg. Kovčeg je zavaren, baš zato što Obren kaže da se ne oseti smrad. Metalni kovčeg koji je zavaren i stavljen u drveni. Nisam se odvajao od tog kovčega do Beograda. Nisam se odvajao ni od kuće cveća. Znači, do kuće cveća. Uveče je došla dizalica, digla krov, stavila ovu stenu od 9 tona. Znači, ne može niko da me ubedi nešto što nisam lično učestvovao. Da je priča, pa bih rekao, ajde, možda. Ali ono što sam učestvovao ne može niko da me ubedi. Evo, još malo vremena imamo do kraja ovog dela emisije i vaše gostovanja i govorimo u susret godišnjici smrti, 43 godine od smrti vašeg deda Josipa Broza Tita. Kakva se onda uspomena čuva na Tita kada čujemo sve ovako? Vi svedočite ono što ste videli, ono što ste doživjeli, imate prilike da razgovarate i da čujete direktno od svog deda, ali kako ćemo uspomenu imati na Tita u budućnosti? Kako uopšte istoričari gledaju na njegovu ulogu u nekadašnjoj Jugoslaviji? Pa zavisi koji su istoričari. Ja istoričare delim na one koji su plaćeni od nekoga da kroje istoriju, da menjaju istoriju. Evo, menjaju svuda. Nažalost, taj fašizam i nacizam nije nestao. On je dalje tinja. Nastavlja se 44. 45. godina. Zašto je Putin sad krenuo protiv Ukrajine? Zato što je to uzelo velikog maha. Trebalo je uništiti Sovjetski savez i Rusiju da se dođe do toga da mogu da celim svetom vladaju. Sad to će se proširiti, neće se zaustaviti samo na Ukrajini. Ja to verujem i otprilike imam neke informacije da će biti mnogo šta. Ali to moramo da se rešimo tog dela. Ne smemo dozvoliti. I oni šire ove neistine. Oni šire sve ostalo da prikažu određene ljude kao loše ljude. A to je propast jednog društva. Tu menja istoriju, menjaće istorija i njega. Kažu da istoriju pišu pobednici, pa evo, 35 godina vladavine Josipa Broza Tita, ali možemo da kažemo da je bio pobednik ili gubitnik? Kako biste vi to definisali? Bio je pobednik u svakom slučaju. U svakom slučaju. Jer je ceo svet dokazao sahranom koja je ušla u Guinnessovu knjigu rekorda kao najveća sahrana u istoriji, ne samo 20. veka, nego u istoriji. Znači, svi su došli da se pokloni njegovim. Najmanje smo mi o tome vodili računa i to poštovali.
A dokaz da se boje Tita i mrtvog je to što smo ukinuli sve ulice, maltene, spomenike, sve ostalo. Po celom svetu imaju spomenici. Cuda. Ali sve ovo što je urađeno sada oko nepriznavanja Kosova, to je zahvaljujući Titu i njegovom vremenu. I to je Ivica Dačić izuzetno pametno uradio, što je oslonio se prvo na te zemlje kojima smo pomogli u ono vreme. I te zemlje u svakom slučaju donose odluke koje su dobre za Srbiju, koja je na kraju krajeva naslednik od Jugoslavije. Iako mnogi ni ne znaju šta je Srbija, za njih je Jugoslavija i Tito pojam. Ja to vrlo dobro znam. Za kraj samo da nam kažete, rekli ste vaš deda nije pričao o politici, nije sa vama delio često svoje političke savete, odnosno stavove. O čemu je pričao, šta je voleo da podeli? O čemu ste zapravo pričali? Mi smo uvijek pričali o školi, pošto smo odrasli kod njega, o uspehu, o ponašanju. Je bio strog? Pa nije bio strog toliko koliko je bio pravedan. Nikada nije nikoga ni udario od nas, ni čvrgom, znači na kraj krajeva, ali je sve savete davao da se ne živi od prezimena, da se živi od svog rada i da tako moramo da se ponašamo. I mi svi radimo, svi smo nešto stekli u životu, bez da smo išta dobili, kažem, nasljedstvo nismo dobili ništa. A iza toga stoji država koja, ako jedan sat koji je ukraden u sred Beograda sa izložbe se prodaje na svetskoj berzi za 3,5 miliona švajcarskih franaka i da država ne učestvuje u tome, da kaže to je ukraden sat tu i tu, šta dalje da pričamo? A šta je sa automobilima koji su dati Sloveniji na revers? Znači treba se vrati. Nisu poklonjeni, nego dati na revers. Ni oni se ne vraćaju, jer niko neće da traži. Pa znate, je li potraženo ili... Nije potraženo. Ja sam razgovarao sa direktorom, kaže, niko nije tražio. Niko nije tražio. A da ne pričamo o ostalim poklonima koji su pokradeni i da niko ne pita gde su ti pokloni. Ja sam u Skupštini kao poslanik postavio pitanje 12 stavki raznih da mi odgovore šta je sa tim. Odgovorili sam samo jednom ministar unutrašnjih poslova. Uhvaćen je radnik koji je ukrao pištolj iz muzeja. To su sve novine objavile. A šta je sa ostalim što sam pitao? Ništa. O tome se ne priča. Jel verujete da ćete dobiti odgovori na ta pitanja koje ste postavili ili ne? Ne, sigurno neću jer mnogo znam. Znam mnoge stvari gde se nalaze. Znači, sve je to razgrabljeno. Putin je tražio preko svog savjetnika koji je došao kod mene i pitao šta je sa sabljom koji je dobio od Staljina, šta je sa prstenom koji je dobio od Staljina, šta je sa ordenom Suvorova. Ja sam rekao, prsten znam, to sam mu stavio lično na ruku. Što se tiče sablje i ovog ordena Suvorova, koji je najskuplji orden na svetu, to ne znam da li je ovo što se sad pojavljuje kopija, jer se pojavila i kopija ovog prstena. Ja znam koji je pravio tu kopiju. I u Zagrebu je prodata. Sve novine su objavile s njegovog prsta. Nemoguće. Nemoguće. Jer ja sam ga stavio njemu na ruku. Znači, samo kopija koja je prodata kao Titova. Tako se prodaju i puške i slike. Od 3.500 slika najvrednijih svetskih majstora ostalo je oko 700. A da ne pričam o oružju što je više od pola nestalo. A da ne pričam o filateliji, o numizmatici gde su najvredniji svetski primjerci bili. I toga nema. Da ne pričamo poklonima koji su bili tu. Sve je nestalo. Hvala vam mnogo, gospodine Broz, na izdvojenom vremenu.